Dobroveče, ja sam Aida Đedović, vi gledate emisiju Kulturno. Kako se slike i reči, prošlost, sadašnjost, o budućnosti sjedinjuju na jednoj slici, najbolje zna pisac knjige, galerija zatvoreno zbog popisa. Dušan Miklja, on je moj gost. Dobroveče još jednom, podsjećam Dušan Miklja, pisac, vaš i moj večerašnji gost. Dobroveče, Dušane, dobrodošli. Hvala. Kako ste? Pa rekao bi dobro. Mada ja imam običaj, kažem, pretvaram se, sam dobro. Zašto izgledate odlično? Mislim, prosto ste me sad zapanjili kad ste mi rekli da je ova galerija zatvorena zbog popisa o kojoj ćemo između ostalog pričati večeras. 45. knjiga koju ste napisali. Tako je. Rekli ste mi i sami ste zadivljeni. Zašto? Začuđen sam. Ja sam obično odgovarao na to pitanje 30 knjiga. Prvo vam kažem, nije mi istalo mnogo do tih statističkih podataka, ali sam baš pre neki dan pogledao u jednu svesku gde sam beležio te datume i sam sam se iznenadio. Kažite mi sad kad ste pomenuli tu svesku koju beležite datume, kažite mi kako pišete? Jeste vi od onog starog kova kao nekad kad je sve vremeno pričao Momo Kapor, ja se od pisaće mašine ne rastajem, ti kompjuteri me ne zanimaju, ili koristite ove nove tehnologije kada pišete? Ne, meni kompjuter je jedino sad oruđe i ne znam da znate, Marquez je izjavio da je imao kompjuter, napisao bi dvostruko više knjiga. Jer pisali smo, bar ja obično, na nekim zastarelim mašinama, pa posle se to prekucava, govorimo vremeno. To je mnogo više posla, tako? Mnogo više vremena, ovako ste u prilici da odmah to ispravljate na samom ekranu. Za mene, ja nisam pristalica svega novog u tehnologiji, naročito ne imajući u vidu mobilne telefone i načine koji koriste deca. Ali kad je reč o kompjuteru i pisanju, mislim da je to velika dobit za one koji se bave rečima. To znatno olakšava život. Kako da ne. Ovo je jedna zanimljiva knjiga, po mnogo čemu drugačija od svih ostalih koje ste napisali, to ste i sami rekli, u nju ste smestili u stvari ili napravili galeriju nepostojećih slika. Da, to su slike koje postoje samo u rečima, ali su raspoređene kao u svakoj galeriji. Tako da tu ima malo nečeg ezoteričnog. Znači, galerija i postoji i ne postoji. Ona postoji u tom smislu da to jesu slike, samo nisu urađene kičicom, već je pisac to učinio rečima. Mnogo teže uradio, pisao i pustio nama da stvaramo svoje slike u glavi. Zanimljivo je kad to već pominjete i ovo prvo poglavlje, u stvari predvor je same galerije koje je posvećeno ličnostima za koje imate najveće poštovanje. Jeste, ja sam im udelio, pošto kao galeriste sam dopustio. Imate pravo da birate, ali tako? Jeste, imao sam pravo, to je govori o izvesnoj pristrasnosti koja možda nije dopuštena umetnosti. Ali sam mislio da neću pažnju i najbolji prostor u toj izmišljenoj galeriji zaslužuju ličnosti koje vlast nije promenila. Svi znamo da takvi ljudi je malo. Ali postoji neko koga vlast nije promenila? Pa evo, ja sam tu izdvojio tri ličnosti. To su? To su Pertini, italijanski predsednik, zatim Agostinho Neto, koga sam upoznao kao gerilca, ali kasnije i kao predsednika. On je, to manje ljudi zna, također poznati pesnik, on je u svim antologijama portugalskog pesništva, i Vizentala, koji doduše nije u vlasti, ali imao moć. Ali je bio blizu, mislite? Pa imao je moć da dohaka zločincima nacističkim, pa je zaslužio to mesto, a mene su ljudi privukli najviše zbog toga što zaslužuju poštovanje time što su se klonili vlasti. Pertini je recimo bežao iz predsjedničke palate u Kvirinalu u Mali Sančić kod Fontane di Trevi. Neki put
je bilo teško da ga pronađu. On nije dopuštao nikome da bilo šta plati za njega. Čak i kestanje na ulicama. Narod ga je obožavao što je delovao verodostojno. To je bilo vreme terorizma. I, vi ste tad izveštavali iz Italije, samo da podsjetim naše gledalce, mlađe koji to ne znaju, bili ste dugogodišnji novinar i dopisnik Tanjuga. Pa jeste. Ja sam imao sreću sa stanovišta, stvaralaštva, novinarstva, književnosti, da živim u zemljama kojima sam bio izložen i mnogim nesasvim bezazlenim iskušenjima, ali koje su bile dragocene. Kao u kom smislu, Dušane? Pa bio sam prvo u Africi u vreme sticanja nezavisnosti i sam život u to vreme nije bio lišen opasnosti zato što sam često odlazio na front i doslovno nije bilo posrednika između mene i vesti. To nije bilo vreme svih ovih aparata. Morao sam da budim upravnike pošte da bi poslao vest u Beograd. Znači, nije bilo ni govora o mobilnim telefonima. Ali je sa stanovišta profesionalnog novinarskog to bilo dragoceno vreme, jer nije bilo nikakve, kako sam već rekao, posrednika između vas i ti dramatični zbivanja. Tako da je to zbog toga i delovalo verodostojno. A nije ni moglo da se prepiše sa nekog drugog mesta? Nije. Znači, vest je bila samo to što ste vi videli, je li tako? Tako je. Tako to je. I to onda u potpunosti menja i vaš sopstveni život. Sećam se, kad sam otputao u Nigeriji, bilo je tu novinara velike agencija tipa Associated Pressa, France Pressa, Listova, Timesa, oni su zakupili avion. Ja nisam mogao da zakupim ni bicikl, a front je bio 200 km daleko. I oni su velikodušno me poveli sa sobom, ali se pokazalo da se dobročinstvo isplati, da je dobro pomoći nekome koji nije u stanju u tom trenutku, bilo zbog financije ili neki drugi razlog, da to ostvari. Jer na frontu čuveni Black Scorpion, crni skorpion, je i komandant federalne snage, je jedino sa mnom želio da govori. Možda i zbog ugleda Jugoslavije u to vreme. Dobro. I naravno, za nas to, moram da budem iskren, nije bila neka vest i razgovor od preteranog značaja. Ali za vaše kolege iz ostalih svetskih agencija? Bilo od izuzetnog značaja, su upravo nadmetali ko će dobiti koncesije oko nafte. I ja sam im rekao, ne brinite ništa, ja ću vam ispričati razgovor. I oni su bili iznenađeni da neko može bude prisan sa crnim skorpionom, a doduše bili smo u dobrom raspoloženju jer smo, mislim, popili jedno 20 konzervi piva. I ja sam to svoje obećanje ispunio i to sve pričam zbog toga kako to što su oni bili velikodušni prema meni. Pa su vas poveli. Je bilo korisno. Im se vratilo, tako? Vi ste s njima podelili informacije. Jesi. I to je što objavili svi svjetski listovi, jer je bilo, kako se to danas rado govori, ekskluzivno. A ja bih rekao samo izuzetno. Da. Koliko ste godina proveli u Africi, Dušane? Koliko ste vremena u stvari proveli tamo? Pa bilo je, ako govorimo o vremenu u kome sam bio zvanično dopisnik, 4 godine. Ali sam ja često odlazio i recimo zaslužuje da ne pomenem zbog čega Agostinho Neto među tim ličnostima. U to vreme su bili pregovori u miru između tri rivalska pokreta i dogovor je bio da ne daju nikakve izjave novinarima. Međutim, pošto sam ja njega znao kad on nije bio zanimljiv za tu takozvanu svjetsku štampu, ja sam okušao sreću, pomislio sam možda će ipak prihvatiti ja razgovara sa mnom. I maknuo sam ovako, kad su izlazili sa jednog od tih
mirovnih sastanaka i on me primetio, imao neke naočare sa velikom dioptrijom i onda je prekršio taj dogovor i sa mnom je obavio, ne mogu da kažem čak da je to bio intervju, više razgovor, ali sa dragocenim obaveštenjima u toku tih pregovora. I to se završilo, ja se vraćam nekim starim Volkswagenom. To je se inače događalo na malom mestu u Keniji, na Kuru, koje je poznato po flamingosima. To je sa stanovišta umetnosti zanimljivo, jer kad flamingosti uzlete na nebo, vi mislite da gledate jedan ružičasti oblak, a to je samo skup bezbrojnih jata ptica. Ali ja se vratim na ovu priču o tom razgovoru. Ja, znači, ponovo se vraćam to već prezoru, i budi me telefon srećan zbog tog razgovora. Kaže, slušaj, moramo da se vidimo, imam veliki neprilik. I ja sad opet sedam taj Volkswagen, vraćam se. Kaže, zameraju mi moji saborci da nisam trebao to da ispričam što sam ispričao, ali u čemu je bio nesporazum? U čemu? Pošto je to bio jedini razgovor te vrste, znači, ponavljam, izuzetan, a preneli su ga mnogi svetski listovi, agencije, ali kao u igri pokvareni telefona. Svi bi malo nešto dodali i oduzeli. Recimo, Times je objavio pod naslovom Neto dve tačke i rat sa Zairom. On to nije rekao. Rekao je samo da se Zairo meša u te pregovore i da ima neke svoje interese. I sad se gledamo u to vreme, ja nisam imao nikakav dokaz šta je ko govorio. Nisam čak to ni snimao. A šta, mislim, slušali ste ga pa ste pisali po sećanju ili kako ste radili? Ja čovjek laskam sebi da imam neverovatnu usredsređenost čak i u ovim godinama. Ja sad shvatim... Pa dokaz je ova knjiga, izvinite. Ja shvatim da je on stvarno u neprilici, ali i da je reč o mojoj koži. Dobro, i šta ste radili? I sad se gledamo na jednoj strani, znači, gerilac, budući predsjednik Angole, pesnik, na drugoj strani, nedovoljno poznat, više od toga, beznačajan novinar. Jasno je kome bi verovali. Ali kakav je čovjek bio net? Gledamo se i on razmišlja i kaže, rekao sam. Ja kažem, ipak ste to rekli, on kaže, rekao sam, znači da meni je zapravo u svu štetu koju je sebi pričinio. I šta je sad dešao? Godinu dana posle toga je bila, ili dve godine posle toga, proslava godišnjice nezavisnosti Angole. I to je bilo u Luandi, u jednoj kolonijalnoj tvrđavi, sa koje je divan pogled na luku. I sad su važni gosti tu, predsjednici, ministri, novinari, velike agencije, a ja što je inače bilo i normalno, sam se povukao u zadnje redove. Zašto? Međutim, zašto ste se povukao? Zato što mi među tako važnim ličnostima nije bilo mesto po protokolu. Međutim, primeti me Neto i bio je Mašel, predsjednik Mozambika i Njujoma, predsjednik nam bi razgrnu važne goste, dođu, izljube se sa mnom i ja sam bio tronut. Jer, znači, njih vlast nije promenila, zato su i u tom odeljku galerije, jer je jednom biti gerilac kad se niko ne zanima previše za tebe, a drugo, kad si predsjednik i kada svi žele da budu u tvojoj blizini. Uz vas, tako je. Ali eto, oni su napravili, sad su svi pitali ko je sad ovaj. Ja sam stvarno bio u nekom 30. redu. Pa dobro, ali time su pokazali u stvari koliko su veliki. Veličinu. Tako je. Da, onda isto, to sam već pomenuo, Pertinija, Wiesenthal je bio zanimljiv zato što je u njegovom birovu u Beču bio haos kao vreme kad je Bog stvarao svet iz haosa, razbacane fascikle. Čak ja sam mislio da ima veću zaštitu, čuo ga je neki dremljivi policajac i imao mi tu od njega knjigu sa posvetu, ja sam mu dao moju. On je isto bio čovjek
za koju bi pre pomislili da je činovnik u nekom katastru, a ne najčuveniji loh sa naciste. Na naciste, tako je. Znači, za svakog u njej je postao razlog što je... O čemu ste razgovarali sad kad pominjete sa Wiesenthalom? O čemu ste razgovarali ovako nekim običnim razgovorima? Pa da vam kažem, zanimljivi su ti razgovori. Ja moram da pomenem i Kaundu, koji nije u tom poglavlju, ali isto je izuzetan čovjek. Mene je Tanjug, za koga sam u to vreme čistan dopisnik, za koga sam izveštavao. Moj sedište je bio u Nairobiju, ali sam pokrio celu Afriku, ili bar polovinu. I pet puta sam putao u Lusaku da razgovaram s Kaundom i uvijek je to nije bilo moguće ili je bio na nekoj sahrani ili na venčanju. I onda mi je šef njegovog kabineta objasnio da to nije nikakav izgovor. Da pripadnici jednog plemena u Africi smatraju sebe rođacima. I kad imate tako mnogo rođaka, ili se neko venčava ili umire. I sad šesti put se to nije dogodilo, kao onda me primi i počinjemo razgovor o nesvrstanosti ili je to bio nalog redakcije. Moram da kažem, svakako značajno politička tema, ali prilično dosadna za razgovor. I kao onda kažem, a pusti nesvrstanost, nego ti pričam kako me je jurio lav. Ja kažem, divno. Baš je tako bilo. I kaže, da li znate da u mojoj vladi ne može bude niko ko ne zna peva? Ja kažem, ne znam. Pa kažem, otac je bio misionar, pevali smo te liturgijske pesme i da bi neko bio član moje vlade, morao je da zna da peva. Eto, to je bio manje više razgovor sa Kaundom. Znači, mi smo pričali o njegovom životu, o njegovom detinstvu, a uzeli smo naravno pomenuli i nesvrstanost, koja je trebala da bude glavna tema. A kažite mi, koliko ste intervjua, rekli smo na početku koliko ste knjiga napisali, koliko ste intervjua napravili? Kažete da vam nije važna statistika, ali verujem da su vam ljudi poput ovih koje ste do sad pomenuli i tekako ostali u sećanju. Da vam kažem, siguran sam da to nećete shvatiti kao razmetljivost, već prosto... Ja ću to shvatiti kao jedno bogatstvo i vašu privilegiju. Da, pa upravo to hoću da kažem. Ja imam nevolju da imam višak događaja i susreta, a ne manjak. Ja znači, rekao sam negde, to je maltene tsunami sećanja, a nekad su sasvim slučajna i prosto splet srećnih okolnosti. Naprimer, kad sam bio dopisnik u Rimu, moja čerka je išla u školu sa čerkom čuvenog italijanskog producenta, zaboravio sam mu ime. I on je naravno poznavao sve te glumce do koje je, kao što znate, teško doći. Teško doći, tako je. I on mi je ovako rekao, slušaj, kad hoćeš da, kad me pozoveš, uopšte me ne interesuje ni kako se zoveš, ni za koga radiš, samo kaži papa di Jelena, otac Jelene. Znači, otac čerke koja je... Koja je sa njegovom čerkom ide u školu, tako je. I kaže, koga hoćeš, ja kažem, pa evo recimo, Lato Adam, Monika Viti, sutra. I sećam se, kad sam došao kod Monike Viti, ona je bila prepuna podozrenja, inače jedna fantastična ličnost. Ona je, kao što znate, igrala u filmovima malo hermetičkim, Antonionija, a bila je u najboljem smislu te reči narodska žena. Obožavale su je piljarice sa Ponte Milije. I sad, obično znate, novinari koji dolaze kod te filmske diva se najviše interesuju za njihove privatne živote, da li se razveli ili nisu. Međutim, razgovor je bio potpuno drugačiji, vrlo ozbiljan jedan razgovor o Italiji i o prilikama u svetu. I onda se i ona otkrivljivala i to ovako jedan lep susret i kažem, ponavljam, ne kažem to zbog neke okolosti i razmetljivosti, bilo je mnogo tih susreta i intervjua, ali ne samo sa ličnostima koje volimo, već i sa ličnostima koji su bili na mračnoj strani meseca. Ali
A koje su? Evo, recimo, ali da još se uvijek, da se još zadržim na ovoj svetloj strani, kako sam došao do ćerke Che Guevare. Kako? U Stampo Esteri u Rimu su svako ljudi dolazili, među njima anarkista, koji mi je ispričao jednu sjajnu priču o tome i često putovao na Kubu i ispričao mi je kako je jedno vreme na Kubi zavladao komunizam kada svi imaju prema potrebama. Greškom nekog službenika robnih rezervi u Moskvi počnu stižu neverovatne količine kavijera u Havanu. Dobro. I sve kaže, Kubanci popiju čuveni Bacardi rum, pojedu kavijer za doručak, za ručak, za večeru, znači za jelo koje se služi na dvorovima i otmenim kućama i zapali cigaru. I kaže, stigao komunizam. Međutim, otkriva se... Neki bi sad rekli mnogo dobro. Prema potrebama. Međutim, otkrila se greška i on me pitao, će da te upoznam sa Adelom, se zove onaj lekar, za čerkom čega, ja rekao, kažem, kako ne. I onda, sećam se, bio je mrak, idemo onom kampanjom Lacija. Meni svašta pada na pamet, možda rekao, čovjek radi za policiju i to ne bi bilo neobično. Međutim, dođemo u neku birtiju seosku i tamo skup stari revolucionara, nostalgičara već su godinama, ali je i kubanski ambasador i Adela koja je unosila prisnost, bila je vrlo vedra, imam slike sa njom gde smo zagrljeni i evo, znači i ova prethodna priča i to kako sam upoznao Adelu nije nikakva moja zasluga, već splet srećnih okolnosti. Ali opet kad pričamo, da se vratim na te likove koji pripadaju drugoj kategoriji ljudi. Mislite o ovoj mračnoj strani? Pa čak ne obavezno, ne... Mračno bi previše svrstalo kao ljude koji su samo s manama. Ali recimo, evo, ispričat ću o susretu sa Kurt Waldheimom. To je bila konferencija Afričkog jedinstva, svake godine se održava u drugom mjestu, te godine je bilo u Mogadišu. I nećete verovati, Mogadiš koji u toj grad u koji ljudi nerado zalaze i u sred belog dana se osjećaju nesigurno, pa to je središte terorizma i jednog od ogranaka. Bilo tada, je li tako? Ne, ne. I sad? Upravo drugačije. Kažem kako je u to vreme bilo sigurno mesto, a sada niko ne sme ni da pomisli. Ja sam recimo noću odlazio i sedeo na nekom grebenu i gledao okean u ponoć. Toliko je to bilo sigurno mesto. Moram ti povedom da ispričam. Predsednik je bio posle vojnog udara Mohamed Sijad Bare. I ja sam imao intervju sa njim zakazan. I dolaze vojnici u sred noći, onako čuteći kamenog lica. On je u barakama bio nekim. I to je inače običaj kod državnika da ostaje utisak da sede za nekim masivnim stolom, a da vi dugo pešačite do njih. I tako ja dopešačem do njega, on čuti i gleda kao neke spise, to Bože me ne primećuje. I prvo što je rekao, znate što ću vam reći, ja ne volim vas novinare. A ja pitam zašto. Pa kaže, zato što vi izmišljate, još ne volim vas. I obično, to verovatno znate iz sopstvenog iskustva, setimo se odgovora kad je kasno, kad se već završate. Međutim, neko proveđenje mi došapne, baš, evo, još uvijek sam ponosan na taj odgovor, rekao sam, znate šta, ima razni predsjednika i razni novinar. To je tačno. I on se onako trgne, dobalo mu se to. I onda nastavimo. E, hoćete da završimo ovu priču o Kurtu Waldheimu koju ste pomenuli? Da, o Kurtu Waldheimu. I Kurt Waldheim je bio neka vrsta društvenog hedonista. Recimo, Wiesenthal mi je rekao za njega da on nije bio baš neki zločinac, on je bio u Wehrmachtu, ali
nije bio toliko važan, iako je bio u Solonu u vreme isporuke Jevreja u te koncentracione logore, ali i Wiesenthal je znao i rekao bi za njega ko je. I Valkan kaže, znate šta, napisat će te odgovore moje predstavnik za štampu ili kako se to zove, pija sada, jel? Tako je. Ili on ne smeta da ja ću se potpišu, ja kažem, po dobro, neka on napiše, a vi to potpišite kao da su vaši. I sad, zašto pričamo o Valkajmu, prođe više godina, on je inače bio prijatelj dobar sa Titom, i na Brionima je bio skup ti bivši državnik, među njima i Valkaj. I on kaže, sad ću vas odvesti u biblioteku, gde smo najradije ja i Josip Broj sračali. Biblioteka je Vinski podrum. To govori u jednom detalju o karakteru Valkajma. Valkajm je pribavljao sve koristi koje je mogao da pribavi. I to naravno ne zvuči ni malo pohvalno, ali bar je tako mišljenje Wiesenthala, nije spadao u svoj ljudi koje je on gonio. Da, nevjerovatno. Ali zanimljivo mi je da bili ste, znači, u Africi, bili ste novinar, izveštač, putovali ste i posle toga mnogo puta. Ono što je meni isto zanimljivo, da ste bili u Njujorku i tu u trenutku jednom važnom za nas, istorijskom, kada se zemlja u kojoj smo vi i ja rođeni raspadala. Da, u Njujorku je se to nagoveštavalo, a u Briselu je to već bilo u punom jeku. A u Njujorku ja sam to čak u nekim izveštajima i razgovorima obznanio u Beogradu, ali to me nije bila prioritetna posebna pažnja. A to je da je Amerika, znači pre toliko decenija, igrala na kartu Albanac. Što kažu u filmovima, u filmovima ništa lično. Oni su procenili koja nacija najviše žudi za nekom državotvornošću. I odigrali su na njihovu kartu. Ali u to vreme u Beogradu su to shvatili kao jedan podatak kome ne treba pridavati posebno, ali tako se dogodilo. A što su zaista mislili o nama, mislim? Mi smo sad u jednoj poziciji takvoj kako jesmo, sticajem okolnosti. Jel to nismo pridavali pažnju, moglo da smo pridavali, da li bi nešto bilo drugačije? Evo da preciziram tako. Pa da vam kažem, mislim da je mana naše politike, to je moje mišljenje, ne moram da sam u pravu, i to ne samo u savremenoj politici, nego i ranije, što smo se više bavili taktikom, a manje strategijom. Znači, Amerikanci, verovatno Rusi, velike sile, razmišljaju 20 godina napred, možda i više. A onaj ko se bavi taktikom, ono razmišlja, mislite, samo o sadašnjem trenutku? Da, ili o predstojećim malom broju dana, meseci, godina. Tako oni su imali svoje razloge zašto je to tako, ali se pokazalo da se to dogodilo. A to da li bi mogli nešto promenimo, verovatno bi mogli do nekle da utičemo, ne sasvim, ali da smo prvovremeno preduzeli bilo kakvu aktivnost u tu svrhu. Ali jednom kad se pokrene ta glomazna, rekao bi... Što je to, mašinerija, šta? Zlokobna mašinerija, velike sila, onda tu to nema nikakvi izgleda da to možete da zaustavite. Jeste vi samo u toj mašineriji mali neki šavčić koji može i da ispadne, a da niko i ne primeti. Koliko dugo ste bili u Americi, konkretno u Njujorku? Pa u Njujorku sam bio u jednom mahu 4 godine, ali sam putovao, bio sam recimo mesec dana kad je sniman film po mom romanu Njujork, Beograd, Nikita Milivojević je bio reditelj, a ja sam kao bio neki
savjetnik. Ili supervizor. Supervizor. I mislim, preletao sam više puta okean, ali dok sam bio u Njujorku, pošto mi supruga radila u JAT-u, čak 30 puta, 30-ak puta, kažem, ne bojim se mnogo brojima, ali otprilike toliko. 30 puta u tom periodu sam? Samo u tom periodu. I po čemu je, mislim, Njujork je vrlo specifičan za sve koji su bili tamo, kažu da je to, nije Amerika, da prosto ne predstavlja ono što Amerika jeste. A šta je za vas Njujork? Je li to grad koji ne spava ili nešto mnogo više od toga? Evo, ja sam baš sad za ovaj časopis Elevate koji u avionima mogu da putnici dobave. Zamolili su da napišem jedan tekst o Njujorku i baš sam se potrudio i mnogo mi je vremena trebalo, zato što sam teo da opišem Njujork na drugojačiji način. Znači, ne kao veliku jabuku, što, kako se opisao obično Njujork, već kao džinovsku saće i kao grad jedne manijačke, neobuzdane aktivnosti koja je danonoćna u doslovnom smislu te reči. Meni je trebalo recimo mjesec dana da se naviknem samo na sirene, hitne pomoći, vatrogasaca i policije. I razlikao sam im posle po zvuku. Recimo vatrogasci su imali neke trombone i ove trube jače. I to sam isto napisao, to je grad koji pati od visokog krvnog pritiska i onda sam dodao, lično sam ga izmerio. E sad, Amerikanci obično kažu kako Njujork nije Amerika, ali svi hrle u Njujork zato što jedino tamo dobiju potvrdu svoje umetničke ili političke ili bilo kakve vrednosti. I pošto u Njujorku se svake godine zbog zasedanja Ujedinjenih nacija ili iz drugih razloga okuplja par stotina samo predsjednika, krunisanih glava, a da ne govorimo o privrednicima i o ličnostima koji imaju neke druge interese. Njujorčanin uopšte ne obraća pažnju i na najznamenitije likove. Ili toliko mnogo ima da je naviku na njih. A na što obraća pažnju? Po Americi je najvažniji profit. Znači novac? To je novac, da. Čak kad vas brodom voze i pokazuju znamenicu sa Njujorka, oni ne govore šta, koja muzika se izvodi u Carnegie Hallu, u Metropolitan operi, koje su slike u Metropolitan muzeju, nego svaku zgradu, vrednost svake zgrade procenjuju po tome koliko je uloženo novca u nju. Kaže, vidite, ona Empire State Building, tu je, ne znam, toliko milijon dolara. Znači, vodič isključivo vrednost nečega ocenjuje prema materijalnoj, a ne prema duhovnoj vrednosti. To sam lično doživio. Znači, tamo je uspeh jednako novac koji ste zaradili ili koji ste u stanju da zaradite. Pa i u onom čuvenom filmu New York, New York i u pesmi Franka Sinatre, ako uspem ovde, uspeo sam svuda. Svuda. Ali sa druge strane, kod ovih bogati ljudi, to je stvorilo neku vrstu prečutnog dogovora ili obaveze da ulože novac u neku zadužbinu koja će biti pamćena po ovoj umetničkoj i duhovnoj izuzetnosti. Ima i takvih. Pa Carnegie Hall ili šta znam. Mislim da su sve muzeje osnovali magnati, bilo nafte, bilo čelika. I pošto se to odomaćilo, sad im je nekako važno, a Amerika je poznata ne samo prema toj neskrivenoj sklonosti prema zaradama, već i po takmičarskom nekom duhu. Ako je neki moj rival
uložio pare u muzej, moram i ja da uložim, da ne bi zaostavio za njim. Tako da je to donalo mnogo dobrog, jer stvarno njujorški muzeji, ne samo muzeji sa slikama, prirodnjački muzej, recimo ima 30 miliona, kako se to kaže, uzoraka, eksponata. 30 miliona? 30 miliona, ali naravno nisu svi smešteni, ali tu vidite odmah na ulozu, mislim da se zove Boktosaurus, jedan od ti dinosaurusa koji je izrađen od fosila postojeći, nađeni. Znači, ne nikakav gips. Onda, to je recimo replika kita koja je ulovljena negde kada je obala Južne Amerike, koja je najveće stvorenje koje je ikada postalo na svetu, 100 tona, plavi neki kit. Tako imate izuzetne stvari da vidite, samo da obiđete muzeje je potrebno par godina. Dok vas slušam, sad stičem utisak da biste videli i upoznali, videli sve ono što želite u Njujorku. Koliko vam treba vremena? Nekoliko meseci? 10 dana je nedovoljno. Da vam kažem, razmetljaju svi oni koji kažu su upoznali Njujork. Ja sam upravo, i vidim da se to dopalo urednici, rekao da je Njujork nemoguće opisati. Da je on Henry u jednoj svojoj priči izabrao lik koji je poželao da obiđe sve stanice podzemne železnice. Dobro. I odustao je. Jer to nije bilo moguće. I onda sam ja, pozivajući se na taj uzor, rekao, ovo je samo mrvica Njujorka, a bilo bi mi drago ako bi do trpeljivog čitaoca dok otrljala makar kao gruždva. Jer toliko toga ima, samo muzeji zahtevaju godinu dana najmanje. Kad ste poslednji put bili u Njujorku, Dušan? Pa poslednji put sam bio kad je sniman taj film, pa ima tome, Boga mi isto, jedno, možda jedna decenija već, nešto manje. Znači u odnosu kad ste izveštavali, kad ste radili u Njujorku i kad ste bili poslednji put, koliko se Amerika menjala, mnogi će reći koji su bili u vreme bivše Jugoslavije u Americi i danas da to više nije ista zemlja. Neverovatno se menja Njujork, to je neverovatno. Kako preko noći, ja sećam, u drugoj aveniji je bila stecište mnogih restorana, naročito kineski, i sa prihvatljivim cenama. I kad sam ponovo pred 10 godina otišao, pošto volim tu kinesku hranu, sam otišao u drugu aveniju, bila je samo jedna jadna kopija ti mnogobrojni restorana. Kako se to sve promeni, tako reći, preko noći. Da. Proputovali ste pola sveta, bukvalno. U knjigama ste opisali brojna mesta, u tekstovima, prevodili ste, radili ste u Tanjugu. Jeste od uvek želeli da budete novinar? Šta vam je ta profesija donela? Je li vam donela i ovih 45 knjiga? Pa donela mi je stvarno neizrecivo bogatstvo. A ne mogu da kažem da bi mi smetalo da sam i mučni, ali je to bogatstvo koje, rekao bi, čak možda to zvuči ne može da se izmeri novcem, pomalo opet razmetljivo, dragocenije, jer gledam recimo neki film i vidim da sam bio tamo, prepoznajem čak kuću ili predao neki. I kad kažete pola sveta, ja sam stvarno imao sreću da budem u 90 zemalja na svih 5 kontinenta. I čak sam video da ceo krug sam mogao da obiđem, jer sam bio na dalekom istoku Rusije, Sahalin, a Kamčatka je preko puta. I tako u krug. I to je stvarno jedno veliko duhovno bogatstvo, ali se pokazalo da je vrlo korisno i za književnost. Kod nas su, bar možda u nekim književnim krugovima, postoje predrasude prema novinarima koji su se upustili i u književni posao. Zašto?
Pa ja mislim da zato što ne shvataju da novinarstvo omogućuje da prikupite nevjerovatno obimnu građu koja vam služi kao neko skladište za literaturu. I kad vi pogledate recimo latinoameričku književnost, italijansku, pa ne samo i anglosaksonsku, od Hemingwaya do Malapartea, do, da ne nabrajam, masu te ličnosti Moravije, svi su oni bili novinari. Da. Kortasar i šta znam. Recimo, Markec je i zaista iskren u tome. Kažu da mu je bilo isto toliko važno da napiše tekst za list koji je izlazio u Bogoti, mislim se zove Sezior, koliko da napiše neku svoju knjigu. Toliko mu je to bilo važno. On je bio dopisnik Prensa Latine u Rimu. Markec, to malo ljudi zna. Bio genetski dopisnik. Rekli ste da je to važno, biti novinar je bilo važno, da je to jedno neprocenjivo iskustvo, pomenuli ste sve ove čuvene pisce. Je li to danas važno ili su ove tehnologije i sve ovo, kada mi nismo svedok događaja koji sami opisujemo, to promenilo? Pa mislim da i to se može prepoznati, nažalost, neću pominjati imena. Vi imate ljude čije iskustvo gotovo beznačajno i koji onda neki izuzetni događaj svog života ili neko sasvim retko putovanje predstavljaju maltene na mastodonski način. Mm-hmm. To je nevjerovatno važno. Ja sam evo ponovo rizikujem da uđem u te vode neke razmetljivosti, što mislim da mi nije osobina. Imam evo nevolju sa viškom događaja, pojava, predela. I naravno da kad pišete je mnogo verodostojnije, to čitaoci prepoznaju. Tako je. Da li je to neko doživio, da li je sreo tog čoveka ili ga izmislio. U ovih 45 knjiga koje ste do sada napisali, a kažete mnogo toga ima u vašem životu, u vašim sećanjima, u vašoj glavi mnogo još. Više. Jel radite nešto sad? Jel pišete nešto novo? Pa pišem nešto što mislim da moram da kažem da je možda ili bi trebala bude središna geopolitička ali i lična intimna tema. Mm-hmm. Već naslov tog romana, prilično sam odmakao. Kako se zove? Ukidanje čoveka. Ukidanje čoveka? Ukidanje čoveka. Jel to ima veze sa ovom veštačkom inteligencijom? To ima veze sa onim što nam se već uveliko dešava. Mm-hmm. U tome da mi sve više služimo kao, mislim, za te velike korporacije, kao podatak naše upotrebne tržišne vrednosti, a ne kao ljudi... Naše ljudske vrednosti. I to se vidi. Da. Recimo, saosećanje, milosrđe... Empatija. Solidarnost, šta znam. Tako je. Izgubilo moral, se, izgubilo. Moral, ja sam čak negdje rekao u nekom sad razgovoru za neki časopis da moral nije više istorijska, da je to čak sad arheološka osobina. A to nije lako dokazivo. Prosto, vi imate sad jedno vreme da moram da pomenem i da mi ne moramo da prihvatamo sve i svet. Da prihvatamo ono što je korisno. A možemo ponešto i da odbacimo. Ja imam utisak da sve što se dešava se prihvata i mislim da to nije dobro. Jer to ide ka pretvaranju ljudi u stvari. Na kraju će nas smestiti u neko skladište gdje će nas izvlačiti samo da bi procenili da li smo još uvek upotrebljivi. Evo recimo, mi time ću verovatno privući vrlo nepovoljno reagovanje
veštačka inteligencija, sada u velikoj modi. Ljudi ne shvataju da će polovina zaposleni izgubiti posao. I da veštačka inteligencija može, nadam se da još nije došlo vreme za to, da zaključi da postoji višak ljudi na zemlji. Da nema potrebe da bude toliko. I otuda taj naslov ukidanje čoveka, zato što je to stvarno jedna, po mom mišljenju, egzistencijalna tema. Tema od ogromne važnosti. Jer mi primećujemo i umetnosti, recimo, da se više prevladava estrada. Zašto prevladava? Zato što je ona isplativija za vlasnike estrade. Tako je, što bi rekli Amerikanci, donosi više novca. I za kraj mi samo kažite, sad kad bi vas neko pitao da opišete svoj život u jednoj rečenici, ako je to moguće, šta biste mu rekli? Dao mi je više nego što sam očekivao ili živeo sam baš onako kako sam želeo? Pa mislim, ako bi u jednoj rečenici ili u par rečenici... Što je nemoguće, vaš život je nemoguće opisati u jednoj rečenici, nego kratko. Ali mislim da sam imao sreću da sam živeo u izrazitom siromaštvu u detinjstvu. Znači, ne u običnom, baš u izrazitom siromaštvu, a da sam bio na večeri sa carem. Znači, zahvalan sam sudbini za tu zaista krivulju koju retko ko doživi i ne mogu da kažem da je to moja zasluga, već također sticaj srećnih okolnosti kojima sam neizmjerno zahvalan. Kad već sad pomenjete cara Hajlija Selasija, postoji li danas neko sa kim biste možda želali da večerate, da vas je put naveo kao s njim, da s tim završim ovaj razgovor? Pa sa ljudima kao što su ljudi koji sam smestili u najlepšu ili najprivlačniju u prostoru galerije. To su ljudi koje vlast nije promenila. Jer vi ovde imate poneki put teškoća da dođete do predsednika opština. A oni su sačuvali, znači, ta svojstva koje bi trebalo da budu trajno obeleže čoveka, a koji se više iščezavaju. Hvala vam puno i ja ću ovaj naš razgovor da završim u stvari završnom reči galeriste koji ste vi napisali u knjizi. Svaka posvećenost, pa tako i rad na izložbenoj postavci ovoj galeriji, tek je samo otkrinut prozor za nova saznanja, ne nužno podsticajna. Ja preporučujem našim gledalcima da zaista pročitaju ovu neverovatno zanimljivu knjigu Galerija zatvoreno zbog popisa. Pretpostavljam da ćete biti na sajmu knjige i da ćete potpisivati knjige. Hvala vam puno, gospodine Mikle, što ste bili gost emisije Kulturno Tanjug televizije i vidimo se kada izađe ova nova knjiga na kojoj radite. Dobro, naravno, sa najvećim zadovoljstvom ću doći. Ne, stvarno mislim da je to važna tema. Tako, kako nije. Važna je za sve nas, na kraju krajeva, ne samo za nas, za vas koji pričamo, nego i za budućnost. Kao neki metafizički pojam, ali nije, to nam se dešava. Sad nam deluje apstraktno, ali nije. Hvala vam puno još jednom, bio je to Dušan Miklja, pisac, jednom novinar, uvek novinar, a mi se sa nekim novim pričama vidimo za nedelju dana. Prijetno.